Ivanović odavde, da tu postavi opet tu izložbu odavde i da bude mi do toga. Direktore, hoćemo li razgovaram? Hoćemo. Direktore, dobar dan. A tu baš, a? Baš tu. Nisam vidio nekog direktora da ovako radi fizičke poslove kao vi. Nenade, nisi vidio ni lavirint. Ja sam sad prošao kroz lavirint, ali vam ne želim da ulazite u lavirint, mada je ovo za decu. Ne snalazim se, ba. A, snalazite se, vidim. Tim lavirintima. Da. Pa ovako, znači, to nam je zadnji deo posla na ovom prostoru. Ostaje taj lavirint koji će valjda deci biti interesantan. Nama baš nije, jer smo izgubili mnogo radnih dana. To je negde oko 650, možda će biti i 700 ovih stubova. Sve je to farbano 4 puta. Trebalo je da ide u zemlji. Mi smo odlučili da to ipak bude beton, da to bude stabilnije. I čvršće, da. Eto, to je to. To radimo za nepoverovati, ali sigurno nekih desetak dana, ali je svakako pri kraju i to je zadnje što se ovde dešavati iz projekta koji imamo. Ono što želim da najavim i što je takođe lepo i što su mnogi tražili, a nema ga zadato, nije zadato ovaj projektom, to je postavljanje jedne česme. Dakle, ovde da, o tome je prošli put jedna žena srela, da, kad sam razgovarao s vasićem. Da, da deca mogu da operu ruke, da će biti se časno umiju, da popiju vodu. Evo, upravo sad krećemo, eto, nije, dakle, dogovoreno, ali se to palo. Ovo je za česmu. Ova mašina sada treba da iskopa jedan kanal, odvodni za kanalizaciju, za odvod te vode, a tu bi otprilike trebala da bude i ta česma. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Meni je neka projekcija u glavi da to bude neki onako kamen nekog da oblika. Da se uklopa u ovo atmosfer. Ne nekako ravnog, nego onako nekog grubog oblika prirodnog i da tu samo stavimo tu česmu. I to ćemo u narednih nekoliko dana valjda da uradimo. Bitno je da se uradi taj odvod za kanalizaciju. Tu je čista voda, dakle, da. Nema tu fekalije ili nečega, tako da će to ići u kanal. I to je nešto što je to najavljeno. Evo, prisustvujemo prvim radovima, direktore. A to nam je mali rovo kopačko, kojim kopamo, nažalost, grobna mesta. To nam je novina od ove godine, dakle, da ne mora sve ručno, već sa tom mašinom se radi taj iskop. Sve ovo što radite, evo, pogledajte. Ovo je, u stvari, vaša pobeda. Ovo je predivno mesto za decu, vaspitačice su izvrli. To su rezultati rada. To su rezultati rada, da. Pa dobro, tako je zamišljeno. Lepo je u ovom delu, ali je još lepše što na desetak, 15 ili 20, ne znam, ja sam rekao da moji naprave popis takvih sadržaja u gradu, ima na puno lokacija. Negde je potrebno da se urade neke popravke, negde ima kvarova i zbog toga sam i rekao da te lokacije skeniramo, da ih imamo i da vidimo gde god treba da se izvrše neke popravke. Znam da je već raspisan tender za ono dečje igralište u centru na Crvenom trgu. Tako da ima dosta tih lokacija, a eto šta se na njima dešava. Dakle, igraju se deca, predivno. Nema lepše stvari.